Mogu da istaknem da mere vlade Republike Srbije daju rezultate. Obećano je svima da neće izgubiti na svojim ličnim dohocima, da je član 117 predviđa, znači da u uslovima vanrednog stanja, da u javnim preduzećima se obustavi rad, odnosno da se smanji, ali nije uopšte precizirano koliko će biti nadoknada za vreme prekida rada. Član 116 obuhvata zakon o radu, on obuhvata rad u privrednim subjektima, u preduzećima, gde se, u realnom sektoru, gde se obavlja proizvodnja. Znači, tamo je predviđeno da ako dođe do prekida rada, ne krivicom zaposlenog, zbog nedostatka repromaterijala ili zbog nemogućnosti plasiranja gotovih proizvoda, 60% je naknada za vreme stajanja. Međutim, granski kolektivni ugovori, u njima, znači zakonodavac je ostavio poslodavcima i sindikatima da u okviru granskih kolektivnih ugovora definišu koliko će biti nadoknada za vreme stajanja. Mogu da kažem da u ustanovama kulture, u zdravstvu je to 100%, međutim u granskom kolektivnom ugovoru za predškolske ustanove to je napisano uopšteno. Ali koliko sam obavešten, bit će i svima njima plaćeno 100% za vreme stajanja zbog vanredne situacije.